Pozdrav svim gledocima Partizanove televizije. Sa mnom je Lazar Pavlović, strelac prvog gola za Partizan. Čini mi se u nekom sedmom minutu, ili tako? Šest ili sedmi minut. Pa imao sam bukvalno prvu minutu šansu da postignem isto sličan gol kao što sam postigao. Loše sam šutnuo, onda drugi put mi je došla lopta i tako sam dobro pogodio da sam odmah vidio da će lopta ući u gol, tako da veoma sam srećan i nadam se da ću nastaviti ovaj niz da dajem golove i da pobeđujemo. Trener Stanović je u konferenciji za medije rekao da mlađi igrači moraju mnogo više da se trude na treninzima, pohvalio je tvoju igru. Koliko ti znači što ti je pružio šansu i što te vidi kao nekoga ko zaista može da napreduje pod njegovom palicom? Pa hteo bih da se zahvalim šefu što mi ukazao šansu i poverenje. Mislim da sam iskoristio. Na meni je da se trudim i da napredujem iz dana u dan, da radim. Svaki pošten rad se isplati. Ja treniram pošteno i radim na treninzima, dajem 100%. Mislim da se isplatilo golom. Da, evo dobio si aplauzi i od saigrača. Poslednju utakmicu odigrao si protiv ekipe Metalca. Da, nažalost, bilo je nerešeno, imali smo isto šanse da pobedimo, kao i ovu utakmicu moramo ranije da rešavamo. U prvom poluvremenu smo imali još 200%, da smo ga dali, mnogo bi lakše bilo drugo poluvreme, ali srećan sam što smo pobedili i to je to. Što misliš, u čemu je problem kada kažeš trebali smo da damo, uvek ta realizacija na kraju, koncentracija ili da se još malo tim zajedno u igre, ima dosta i novih igrača. Evo danas smo videli i Bajbeka i debitovao je, odnosno u ovoj utakmici, Obradović. Pa treba možda još malo da se uigramo, došlo je dosta novih igrača, svi su kvalitetni i zaslužuju da se bore za mesto u startnih 11 i možda da se uigravamo, tako da bit će to sve kako treba, radimo svi naporu na treninzima, svi se borimo za neki svoj status, ali bitno da postajemo uvek sve bolji i bolji tim. Čeka nas veoma teška utakmica za nekoliko dana, Radnički iz Niša. Tu sam ja debitovao prvi put, pa zaista teška utakmica, gostovanje, Radnički zaista kvalitetna ekipa, ali mislim da mi ako budemo igrali kako treba da igramo i kako znamo, da tu neće biti nikakvih problema i da ćemo to u svoj korist pobediti. Šef Stanović je izjavio da je zadovoljan pojedinim delovima, da nekim delovima nije, da ste bili nesigurni. Da li vi lično osjećate upravo to što je on želeo iz dana u dan da donese u ekipu? Radite dosta analiza, dosta radite pojedinačno? Pa, slažem se, imali smo neke delove gde smo baš bili dominantni, ali neke delove smo dosta grešili u sredini terena, tako da sve u svemu ja sam zadovoljan svojom igrom i igrom ekipe, tako da to je to. Imao si i podršku od kuće, su te gledali mama, tata i sestra? Gledali su me porodica, tu je bila i devojka, tako da i ovaj gol posvećuje njima. Hvala ti puno i samo tako da nastaviš. Hvala, vidi. Šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Partizan Aleksandar Stanović, gospodine Stanoviću, čestitke na prolazu dalje. Malo pre ste u izjavi rekli da ste bili zadovoljni pojedinim delovima, a da ste u pojedinim delovima odnosno ekipa bili nesigurni. Pa tako je, ja sam insistirao na igri zadnje linije, još nismo, kažem, teško možemo da odgovorimo nekim zahtjevima, kažem, ne znam da smo dva treninga odradili s ovom ekipom, u svakom slučaju, bili smo dobri u pojedinim, baš kao što sam rekao, a nesigurni. I opet, to je jedna utakmica koja vam znači, da vam odmah već izgubite u kupu, tako da jednostavno nije lako u tom kontekstu. Znamo da za probleme koje ste imali u napadu, opet ste krenuli bez klasičnih špiceva, to su bili u početku Asano i Lazar Marković, odmah posle nekoliko minuta ostali ste i bez Lazara Markovića. Pa da, eto, žao mi je što se Lazar se povredio, jednostavno. Tako je, to su sve posljedice jakih utakmica, mislim, na derbi i jednostavno to nije izdržao. Malo prema se zahvalio i Lazar Pavlović na ukazanoj šansi i kaže da će raditi još više. Budući da ste na konferenciji, zašto vam porekli da niste apsolutno zadovoljni mladim igračima, ali evo, on je opravdao poverenje. Jeste, ne samo što je dao gol, on je jednostavno igrao dobro u polju. Prva moja utakmica, eto, tako sam baš zadovoljan kako je igrao, nevezano za gol. To je još nešto drugo, naravno, prelep gol, ali da, baš nek nastavi tako. Svoj debi imao je i Ivan Obradović.
jeste bio isto tako kao i ekipa, u pojedinim momentima je pokazao ono zašto je tu, ali kažem, nije dugo igrao zvanične utakmice, on jednostavno nije u ritmu, tako da treba će i njemu vreme kao i ovim igračima koji su tako kasnije se priključili. I naravno došlo vreme da probate i Jean-Christophe Bajbeka, znali ste da nije sasvim spreman, ali morao je negde, kako se kaže, da probije led. Pa jeste, nije spreman. Razmišljali smo da li poluvreme, da li na to on tek trenira 10 dana, jednostavno treba strpljenje i vreme. Da, upravo je to bilo jedno od prvih pitanja Aleksa Radosavljevića iz Espresa, kada će Bajbek biti spreman za ceo meč? Pa ne znam, ja kad bi znao to, znači ne znam, pretpostavljam, možemo mi da otprilike planiramo za nekih eto, 2 nedelje da će biti onako dosta bolje, ali jednostavno nije jedan period trenirao i bila je i korona i mnogi problemi, tako da sigurno moramo da budemo strpljivi ovaj prvi deo sezona. Da. Vladislav Lajs, posle žurnala, pita da li je Denis Stojković povređen? Pa nije povređen, jednostavno smo teo nešto da promenimo. On je ušao nenadano, tako da smo, eto, izgubili u nekim posljednim trenucima ritam koji smo hteli. Jednostavno je Natuh ušao kao iskusni igrač da nam da malo sigurnosti koja nam je bila potrebna i doneo nam je. Miloš Ristanović, Sportska centrala. Za Stanovića, da li je postava iz drugog poluvremena sa Natuhom, Jojićem, Stevanovićem, Asanom i Bajbekom bila priprema za Niš i neke naredne utakmice što se tiče ofanzivnog dela tima? Pa sigurno da je to prilike sad u ovom trenutku, ali imamo tu još Holendera, ali vidjet ćemo, Bajbek nije još spreman da bude deo te priče u prvom poluvremenu, tako da moramo za njega da sačekamo. Da. I moramo naravno da pomenemo promjena na samom golu, prvi put smo videli posle dužeg vremena, Nemanju Stevanović je bio zaista odličan danas. Pa Nemanja je bio odličan i na treninzima i sve vreme dok je tu s nama, svako ko radi na taj način, želim da ja da ga ispoštujem i da iskoristi tu šansu, tako da imat ćemo sad i nekih prijateljskih utakmica da vidimo i ostale igrače, nisam imao vremena sve igrače ni da upoznam dobro. Hvala vam puno, gospodine Stanović. Hvala vam.